Hej, šta to radiš? Hej, šta to radiš? Pa ajde ručke, eto stavi tu. Hej, šta to radiš? Ajde kaži. Hej, šta to radiš? Hej, čuješ me? Šta to radiš? No. Sad nećeš da kažeš. Jel? Jel, Marko? No. Dobro, ne moraš. Hoće beba kazat, hej, šta to radiš? Hej, tato, vati. Ej, šta to radiš? Kaži mu, nemoj paka beba. No paka beba. No paka beba. Ej, šta to radiš? Ej, šta to radiš?